Jednostavno, sve je moralo j***ti mater. Jednostavno... Pošto smo tada imali svu moguću tehnologiju Space Shuttle, svi su mi radi. Sve? Rešao sam ih fokus. Ajde. Nej, Johanna! Lass ihn hoch! Usche, čekaj. Akcija. Mikrofon kada? Nej, Johanna! No, sad stala! Ovo definitivno ne može ovako. Gas. Pratite još jedan intevju Momci, sve moralo biti besprekorno. Da. Ne vidim se. Jesi vidim? Ne vidim se. Vidim se, smijem se. Ne, jesi vidim? Oči, nos, usta. Jesi vidim? Ne? A, tu sam. Vidim se, šmejem se. Nemoj da me igraš. Ajde se budi ozbiljan, nemoj da se Ja ozbiljan. Nemoj da se igraš s njegovim naočarima. A few moments later. Sebi svirat, jednom reći. Koja je ta reč? Ja vidim pa ne mogu, brate, Pa da li se vrvi svi normalni? Znaš kao ono, odavde Pa da! Smo nivo dostigla mnogo i tako time pomognemo buduće mladi tim. Nisam dobro, zašto su? Zabacimo i varnice. Da, efekat. Oči se... Čekaš akciju. Gledalci, dobar dan. Vi pratite još jedan intervju. Nek ti ode motor, menjaj se. Poštovani gledalci, dobar dan. Vi pratite još jedan intervju. Ne mogu! Ići ću mu tamo, počet ću da mogu... Akcija! Naše. Poznati režiser, gospodin